Sad, ko stiže da tražiš? Halo, dobroveče, dobro jutro, 3 sata 55 minuta, ko je sa nama? Halo, dobroveče. Dobra vam sreća. Ili dobro jutro. Ko je sa nama? Dobro jutro. Zorica. Zorice, veliki pozdrav. Od Beograda, odnosno sa Starog Grada. O, lepo. Krug dvojke, svaka čast, poštujemo. Da, da. Želim da pozdravim tebe, da kažem tako, pošto sam ja dosta starija. Izrasla si u velikog voditelja. Hvala vam puno. Lepo se oblačiš, lepa si devojka. Hvala. Znala želja. Da nije malo previše, nije. Ti koga da postavi na mesto. Onda hvala. Da pozdravi Željka i Milicu. Da čestitam Željku za decu što vodi na more i što ih obilazi. I da čestitam ne jednom 100 puta bi rekla hvala mu za vreme korone. Što je nosio onolike kutije sve preko njegovih ruku. Tako je, hvala puno. Evo, ja ću da se drznem pa i da se zahvalim u ime cele televizije, jer takvog čoveka imamo i takvu ženu na, da kažem, koji nas vode i očigledno nas vode uvek u uspeh i na pravi put. Stoga i eto, odgovorila sam i na te komplimente za mene na početku. Treba neko i prepoznati i prosto, baš upravo pričamo o tome, svako ima priliku kada izađe iz zadruge da se pokaže, da se potrudi, nije niko nikom kriv ako neko to ne iskoristi, prosto mora neko i da prepozna, a morate i vi malo da se potrudite. Tako da sve ima tu kombinaciju. Ja i pozdravim njihove saradnike, Milicine i Željkove saradnike. I sve vaše vodite, svi ste dobri. Hvala. I lepo to sve radite. Ali, da kažem još nešto, da od ovog Miće ne može se doći da reč. Eto, pričate pola sata, ja čutim, gospođo. Eto, nije došao da reč. Pa nisam neko rečio, pričate pola sata, falite, ja čutim cijelo vrijeme. Ivana, postavili ste ovom dečku pitanje da kaže nešto o zadruzi, o Maji, o ostali, nije mogao od njega. Cijelo dečku priča. Mogu vam reći da mnogi ljudi ne gledaju stadion i ne gledaju ga ni u zadrugi, ne opet da ga gledaju. A što vi gledate? Eto, toliko od mene. A što vi gledate? Pozdravljujem publiku isto također. Jeli, gospođo Zorice, a što vi gledate? Nema šta sa vama da pričam. Zašto me ne volite, Zoki Zorule? Obrijte se i ubutite jednu lepu košulju pa dođite na televiziju. Pa bio sam u košulji, gospođo, prije 6 dana bijela koša, ispirana bila. Bio sam kao lutka, gospođo. Evo, sve sad ću vam pokazati, evo. Evo, sve ću vam pokazati, evo. Bio sam baš u bijeloj koši, ispirana, gospođo. Pa vi ste pretjerali, vrata, to te... Evo, gospođo, sad ćete da vidite moju bijelu košulju, samo moment, evo. Obrijte se, uredite se... Aha, to ti smeta, jel? Ne voliš četnik, a? Jel, ne voliš četnik, jel, a? Tako da... Jeli, ne voliš četnik kad puste bradu, a? Šta treba da se obrijem? Koliko će da se obrijem? 5 cm ispod kože, jel? Gospodine, imate neko pitanje za Božu? Eto, ukoliko vam se Miće ne dopada, možete da pričate malo sa Božom. Kažite, gospođo, meni da sam lep, da sam dobar, da sve najbolje. Aj, kad već niko nije večera, saj bar vi me pohvalite. Evo, ovo je još jedan primjer. Nema, gospodine. Inači, gledaj, ne mogu sad tražiti to. Gospodin, bio sam prije 5-6 dana ovdje u beloj košulji, farmerkama, patikama, naočarama i bio sam kao Apolon. Odmah da ti kažem. Dva, moja je brada jako uredna, umivena, namazana kremom i namirisana. Jako oni računa o sebi. Svaki modni detalj na meni priča za sebe. To što su ove farmerke iscijepane, ne znači da su i kerevi cijepali, nego to je tako, to su tako radili modni kreatori ili dizajneri. Ova je džemper prijatna za moje nago tijelo, za kožu, zato što nema ništa u sebi, tijelo mi je golo, keramika je kaniža tu uvijek spremna. Tako da mi ovo jako prija za moju kožu koja je, kao se kaže, njegovana, koja je dnevno u vodi preko 4-5 sati i koja je, na kojoj su prisutne sve vrste krema, parfema i tako namaza i raznoradi dezodoransa. Gospođo... Čarape su mi jako čiste. Evo, vidite, to su čarape ljetne, kratke ovdje, sive boje. Tako pedikir svoje radi, manikir svoje radi, frizurica uredna. Ne vidim uopšte vaš razlog da sam neuredan, da sam obučen kao dripac, da moram... Tako, to govori o vama. Sada vam ja kažem. Te osobe koje vi
branite, a napadate mene. Pogledajte gdje spavaju, kako se oblače, kada se kupaju, kakav je njihov raspored zubi u glavi, kakve su im fizure, da li ušte imaju svoju kosu na glavi ili nemaju, to pogledajte dobro. I kad pogledate to sve, onda uzmite sebi za pravo da kažete da određen broj ljudi neće da me gleda. Vidim i vi me ne gledate, sad je 4 sata, oči vam kofiđanić kočili da vidite kako sam ja obučen, što ja radim. Tako, ja volim tako kad me vi zovete, vi mene toliko inspirišete. Na vašu žalost, mislio sam ove godine da se povučem iz zadruge. Međutim, bit ću još naredne 4-5 zadruga da vi izludite, da vam ne bude dobro, da vi svi koji mislite tako o meni kao što mislite vi, pobacate televizor kroz prozor i odete iz ove zemlje i zatražite azil. Odete iz ove zemlje, zatražite azil negdje gdje vas neće lepi, mi ćemo maltretirati. Povedete sa sobom sve vaše miljenike. A ja ću vam platiti svima putne troškove. Možete da letite Airbusovima, Jumbo jetovima ili Boeingzima. Sve ću ja da vam platim. I čak ću uraći vam vize besplatno. E tako toliko od mene. I poželit ću vam sretan put. A najsveću da vas iritiram što god mogu više preko televizije da izgledite. Neću vam reći nijednu ruzu, jer ću uveć reći da vas volim, ali ću svojim oblačenjem, načinom opređenja prema bilo kom za drugar, kako se ponaš prema meni, biti onaka kakav sam. Ponosan, molim. Molim. Gospodje, jeste tu? Kažite. Halo, jeste tu, gospodjo? Da, halo. E, super. Ovo je moj nešto prednje, da znate. Juu, ja sam mislila stara gledat, mislim prošla gledat, novo uključenje. Izvinite, molim vas, vi ste nova, izvolite, udrite, udrite. Izvolite, kako vaše ime, gospođo? Dobro večer. Dobro večer. Zovem se, halo? Čujemo vas, kako je vaše ime? Dobro. Zovem se Spomenka i Šabac. Šabac, veliki pozdrav, izvolite. Pozdrav za grad na Savi. Da. Veliki pozdrav za vas, Ivana, pre svega. Hvala vam najlepše. Slatki ste, mi pratila smo ti, da ste bili u zadu, bili ste jedan od favorita, divni ste, jako ste inteligentni i šta vas ne hvalim. Hvala puno, hvala vam. A kakvi su vam gosti ovi moji? Hvala. Hvala. I vašim gostima. Samo smanj malo ton, samo malo ton smanjite i bit će sve okej. Da smanjim. Samo malo ton smanjite na televizoru. Da smanjite, da, ton na televizoru. Samo smanjite. A vi pričate ovdje. Vi pričate slobodno. Da, da, da. Moment. Smanji ga, izgasi skroz televizor. Samo ga ne izbacite kroz prozor. Utuli ga. Razbij ga čekiće slobodno. Odlično vas čujemo sada, mnogo bolje. Izvolite. Dobro. Izvolite. Dobar večer. Veliki pozdrav pre svega za gospodina Biliću. Hvala. Neću mu parkirati, mi smo generacija, tu smo. Vi niste od ovika vidite mene da gasite vaš televizor, samo na jedno oko, na drugo žmunjite pa gledajte. Ova gospođa malo pregleda do 40, a kaže ne gledam to uopšte. Gledam vas stalno, slušajte, želela bih se pohvaliti, vi ste standardno istini uvek i to mi se sviđa, ne menjate se i ni izgledom, godinama sve ste mlađi. Sviđa mi se, ono se zivate u vas meni i zimi, svakam čas na tome, to je odraz dobrog zdravlja i htjela bih nešto privatno, jeste tu, jeste? Da. Da vam pohvalim prvi put od sada u Zadru. Videla na pisma kad su neki bili, vašu ćerku prelep. A već to, da, stara, prelepa je toliko me oduševila, a već to što je doktorka i to sve divno, zaista. Prelepa je Sara videla na videoklipu i kaže da je prelepa, ako može privatno da te pohvali. Aha. Pardon, na tatu, dete na tatu. I moja čerka završila farmaciju i restoranu firmi i divim se kad uspešnu decu imate, to vam je najveća sreća. Gospođo, gledajte, ovi ljudi koji zovu imaju raznorazne
poglede na život, nikakav nije problem. Ali čudim je da ljudi ne mogu da ocijene i da vide neke vrijednosti koje je htjeli, ne treba da pohvale. Oni barem, ako ništa, mogu, ajde, mogu da kažu za mene sve ono, ali mogu da kažu jednu osnovnu stvar, da sam se kao roditelj pokazao i tekako da sam kao sup pokazao i tekako i da sam neko koje... Ali to njih boli, jer oni su puni svoji neuspeha, pa onda ne liječe neuspehe svoje, ne bili od mene napravili nekoga zlikovca, nekoga, kako se kaže, lošeg čoveka, da bi oni liječili svoje komplekse. Da vam kaže neku stvar. Vjerujte mi da se ja bavim tuđim životima ujutru u 4-5, ne me niko pištoljem natjerao. Ali ako sam ja plaćen za to, to ne obaveza da to... Da ja, zamisli, ja sada s mojom ženom razgovaram ujutru u 4-5, kakvu košnju nosi moja komšinjica Slavica i da li komšinja drago obuko pantolone ili da li ima gaće ili nema gaće, da razmišljam o tome. Kako oni razmišljaju o meni? Oni mene razmišljaju kako sam se ja obuko za Slavu, kako sam se obuko za ovo, za ono, a ne bude kako njihovi puleni hodaju bez gaća, kako se jebu bez prezervativa, kako se ne kupaju posle seksa, kako spavaju ko svinje po prvenim krevetima, to ne vide. To ne vide ništa. Da su im tabani crni nego na crni sto tamo. To ne vide. To ne vide. Ali vidi kako lepi Mića dođe, šta ja znam, na ručak u šorcu. Pa dobro je ne dođen go. Dobro je i da kažem, dobro je ne dođen go, spucam ovim mojim organom o sto i kažem ovdje sam ja gazda. Da ja naučim pameti kako treba se raditi. Oni gledaju mene sa 64 godine u konkurenciji. Kao ljubomorni muškarci na mene, kao što se kipa. Zamislite da su ljubili na mene koji ima 64 godine. Zamislite koja je to nemoć. Zamislite koja je to nemoć. I čim uđu u vezu, nemoj da te vidim u papu, ti nešto Miće tamo. Onda se boje, razumiješ, kao ne idi tamo kod Miće, Mića je zlo. A onda kad prekinu, eto i... Kako si Mića, šta ima? Evo, to je to. Ali ja primam sve. Ja primam i te kritike i te molbe i žalbe. Kod mene ti je kancelarija za žalbe, za molbe. Ja odgovaram na sve. Ja odgovaram na sve. Da Bog da ja njima davo cijeli život, a da Bog da on me nikad ništa u životu... Ajde da čujemo, gospođu. Imate pitanje neko konkretno možda za Miću? Nikako konkretno, htjela bih samo da mu kažem ovo što su mu zamerili. Ja njegov odlično razumem. Ja vas potpuno, ljudi očigledno ne mogu, nisu dovoljno iskreni da razlikuju. Ja razumem. Ne mogu on mene da razume zato što nivo njihove inteligencije sa svojom ne poklapa. Oni ne znaju o čemu ja pričam. To što ja sam bio hendikepiran sa mojim zubima pa sam ono pričao, ali se dobro znalo. Ali se dobro znalo što ja kažem. Ako kažem, a kako znaju kad kažem, jer vam ti mater to razumiju sve. A ne razumiju kad mi kažem zašto se tako ponašaš bezobrazno. To kao mumljam. A kad im jebe mamu, onda sve razumiju, čuju sve. Znaš kako ušli napere, signali kao ovi linkovi za, kao se kaže, za putovanje naših glasova. Tako da, meni je, gledaj, meni je jasno sve. Ko želi da me čuje, taj me čuje i razumije. Ko ne želi, taj me niti čuje, niti me razumije. Tako da je meni sve jasno. Ali opet kažem, to je moj izbor. Ja sam birao da idem u realitiju sa balavcima. Ja sam birao da budem u realitiju da spavam s ljudima koji prde, smrde po cijeli Božji dan, 24 sata. Ja sam to birao sve sam. Da idu prvi čarapa, gospodo draga, imam pravo zato što jedini ja svako jutro u 9 sati mijenja baterije i svakoga zatičem u krevetu u raznoraznom položaju. U raznoraznim pozama. Sa raznoraznim glavama. I da nećem kakvim glavama. Ja ne vidim sve. Oni mene ne vide. Ponavljam, ja ne vidim ovako. Pa onda mijenjam jabater, ja tamo čuješ. Pa čuješ drugoga, pa čuješ ovoga. To su oni. A oni mene ne vide. Ja to što malo pričam, u slušto pričam sam sa sobom, ja se sa sobom sam ispišam najbolje. Ali ja čujem svaki njihov prdež, ja čujem svako njihovo hrkanje, ja vidim svaki njihov položaj tijela, ja vidim sve kod njih. Sve. Oni koji ne vide ništa. Tako da, i kad bi ja počeo zaista da pričam njihovo stanje u nekim satima kad legnu,
puni makarona, pirinča sa masnoćom neviđenom i onoga tješta što se najde pa se zadim sve za želudac i kad prnu to ozvanja, zidovi se presu. I da ne pišam ja tako. Tako da ne bi o tim divni, a onda dođe... Onda dođe misija, oni se kao skockaju, kao obukizba, kao... Otvorite kao vrata, kao neko što zvukao. Otvorite kao vrata, kao... Otvorite kao vrata, neko je prvi, oni... Oni prvi... Ja sam čuo da azotare sad idu na najsavremeniji pogon, da se od... Džubriva skuplja energija. Najjača energija od ljudskog prdeža ima najviše od tih kalorija. Joj Bože, joj Bože. Možda da se ogrije cijeli grad od toga. Tako da je soba valjda bila topla, prdeje, on je prdeje razvalio prdeža. Tako da je to. I onda kao, i samo se optužio, nisam ja ko je kao. Pa kad prdeš kaođe, jasno, šta je problem? E tako, to su te naše dame, da ne pričam, da ne pričam kada sjednu ovako u šorcu ili kupaćim, da su to plantaže mandarina ovdje po koži sve i pomaranži, da ne pričam o tom, da ne pričam ja o njima. Da ne pričam da nijedna kosu nema, sve su kose vještačke brale i tako dalje. I če nema nadogradnju. Moja kosa prirodna, moja brada prirodna. Zube sam kupio vrlo skupo. Ali su moji. Kupio sam i sad su moji. Ja ih platio, moji su. Moji ja ih platio. Sve je moje. E tako. A kod njih, Boga mi, kad bi ja... Zamisli kad bi se pojedine dame tamo razmontirane, pa vratili. Da su ranima vlasi, plastičarima, ono što pripada plastici. Kad bi se vratilo sve što nije njihovo, ja mislim da se mnoge ne bi mogle posle godinu dana prepoznati. Pitali bi, izvini se, mi poznajemo. Tako da, ali opet kažem, sve to savremeno doba, moderna doba, ima svoje pravo. Ja samo pričam, opet kažem, nemoj da ja pričam o njima. Neka, niko ne žive svoj život. Samo kažem, eto, ja imam to pravo zato što ja mijenjam te baterije ujutru u 9 sati kad oni spavaju najdubljim snom. Tako, pokažu sve. Neki pričaju sami sa sobom. Pa ima svega tu, neki se svađaju snu, neki se tuku, nekima se vidi dupe, nekima se vidi... Nekima se vide manje na dupetu. Tako vidi, neki imaju majice preko džempera, pa sam poslije provalio da su to manje, a ne džemper, nego zapravo to je majica na tijelo, ali ispod su manje, pa ja mislim da su neki zimski budini džemperi. Tako, ima ih razno razni. Tako da imaju pravo da rade šta god hoće. Pa ima svuda tako. Ali su oni meni ko lutkice kad dođe žurka, onda su mi svi napucani, obučeni. A onda kad malo pređu tu alkoholnu crtu, kako dođe, onda opet se vrati u taj neki položaj. Onda kad vidite te sređene dame koje su u toaletama, štiklama, napucane, gdje puše cigarete, u kakvom svincu sjedi puše cigare, onda se čovjek zapita, stani, je li moguće da on to rade? Tako da, onda u kakvim odajama imaju velike ili male nužde, o tome ne bi dalje, jer gospodin treba da doručke tu i tako nema akvariju doručak. Tako eto, to su neke sitne priče iz našeg maloga carstva. I samo ovom priliku moram da ih kažem, više neće biti 100 crni, bit će bijeli 100. Bit će bijeli 100 da se vidi sva prljavština. Crni 100 sakrije su prljavština, bijeli 100 ne. Dobro, ima i devojaka koje čiste i moram uvijek da... Ima, ja i nisam vidio. Ja i ne vidim. Živa istina. Ima, ja nisam god da ne... Ja samo kažem ono što vidim. Je li Anita čistila tom cele? Je li Sandra Rešić zaduzi 5 čistila? Neko zato kaže... Zorica je čistila. Ja neću da hvalim stvari koje su normalne. Zamisli sada ja tebi kažem... Svaka čast što nisi lopo. Evo, ne, ne, ne. Uzeo sam automobil, ima volan. Pa to nešto se podrazumeo. Ima sjedište kao automobil, pa šta... Dobro, ali moramo da napomenemo da ima devojaka i koje su... Ni, ne treba faliti. One su, znači, ja pričam, nisam imenovao nikoga ovdje. Ja nikog ovdje nisam imenovao. Pa zato se i smemo, jer si sve opisao kao neko... Svi znaju kakvi su. Naprimjer, kad neko dođe... Molim, tu sam, izvinite. Jel mogu da nastavim? Naravno, izvolite. Ništa, samo da pozdravim Miću, rođen je za reality,
Nasmeo me, uvek me nasmeje. Hoće ove babe da me dislociraju. Jer, mislim da se gerijatrija udružila. I hoće gerijatrija da me makne iz terena, vidim da zovu kao, neće niko više da gleda. Koliko je sati? 5:20. Pa šta radite u 5:20? Gasta se u 11:05. Ali dobro, ja poštem gerijatriju, ja sam za 2 godine gerijatrija. Tako je da, i ja ću biti gerijatrija. A ja ću biti ona mlada gerijatrija, razumna, tako. Samo mu mogu reći da bi trebalo malo češće na pola. Šta kažete? Mogli bi malo češće u zadruzi da pevate, jer jako lepo. Pa da vam kažem, onda bi, da vam kažem. Onda bi stvarno izgubili. Onda bi mnogima nabio kompleks ozbiljne. A ne želim da nabijam ljudima kompleks, želim da svak radi svoj. Neže, ja uzmem tako mikrofon malo po 5-6 minuta, tako malo emociju, pokažem ono što mi u tom momentu smatram da me radi, to je i dovoljno. Oni su mladi, neka oni sebi dokazuju. Ja kada sam trebao da pjevam i da pokažem, ja sam se tada, kako se kaže, pišao uz vjetar, svađao se s kim nisam što svađam i uradio neke stvari pogrešno. Tako da sada kad sam već u nekim godinama ne treba da pjeva, neka pjeva Bože, ljudi koji su mlađi, neka pokazuju sebe. Ja sam to što sam uradio, mogu da pjeva za men, drage ljude, ali javno više to mi ne pada na um, tako da... Hvala vam puno, gospođo, što ste se javili. Ostanite uz nas do samog kraja, sigurna sam da hoćete. Pa... Za Božu nisam rekla. A izvolite. Imaš neko pitanje? Ima, gospođo. Pohvalite me, gospođo. Da pozdravim Božu, ja sam poveom, pratila sam. Ja sam neško i film i kultura i nemam nikako, nije on bio dugo izašao, mada bi meni mogla više da ostane i on bi mogla malo više da pjeva. Hvala vam, tako je. Ja sam ga tjerao da pjeva, nije tjerao, jedna sam ga tjerao da pjeva. Ja sam imala kad je bilo, kad smo izdeli vam na strings kad je bilo. Hoćete sada da ga čujete, otpevaj nešto, Božo. Ajde nešto što voliš da pevaš, šta ćete ga čuti uživo, zašto da vam ostane to neostvarena želja? Koju ćemo da pevamo? Koju god želiš. Ne pitaj me, druže moj, ne pitaj o ženi toj, nemoj drugu srce slomiti, kada znaš da se ona meni nikad neće vratiti. Bele ruže opet cvetaju, a u mome srcu druže. Bravo! Svijeku se opet cvetaju. Bravo! Skoro sam zasvojeno. Prelepo. Ujutru u 4:20 gospodin Božo Džos i Bele ruže. Imaš da bolje za dame? Da. Skoro sam zaspao, igrala mi je za ribalo. Samo još jedno pitanje. Može 20. Pošto je 4:20. Čujem, slušam vas, tu smo. Htjela sam da vam kažem, moj favorit su bili Alex, pre svega i car. Dobro. I drago mi je da je pobedila, ona je meni mnogo slatka i jako je dobra osoba. To je prvenstveno što sam glasa, mislim da je baš dobra devojka. I interesuje me, pošto početka, ja nisam videla da je car bio u Narod pita. Nije bio Filip car u Narod pita. On će na radio da se obrati. Reko, hoće li biti? Ja se nadam da hoće, ali to ne zavisi od mene, to zavisi od njega. On je pozvan u Narod pita, ali nije još gostovao. Na prvi put je imao smrtni slučaj, pa zato nije bio. Evo, jedna mala, gospođo, ekskluziva, ja ću biti od večera svaku noć. Zove što ne mogu da te gledaju. Kaže, Mića, bit će svaku ekskluzivu je otkrio, bit će svaku večer u Narod pita, šali se, naravno. Svaku drugu. Da, ali moram da vam kažem da Mića je uvek spreman da priča i da odgovara na pitanja i da se našali i da zapeva i da nas evo sve nasmeje ovde, a i da se posvađa. Da. Da. Tako da sigurno ne menjaju kanal zbog njega. To znam zasigurno, jer brojke govore skroz drugačije. Neka promjene državu. Dobro, pozdrav svima. Hvala. Pozdrav, volimo te, srećo. Pozdrav. Što bi rekao, Slobodan Milošević, volim ja vas. E, spusti, slušaj pa ponovo, zovnimo ćeš pravo na 20 minuta. Ozbiljno. Prijatno. Prijatno. Jatno pri.
Kaže, daleka obala. Ding dong. E, ovo je zanimljiv tweet, kaže. Da ti neko pokloni košulju od srca, koja je prelepa i sviđa ti se. Da li bi je nekad obukao ili bi je vratio u trgovinu? Tako su možda Aleks i Filip dobili od srca putovanje i zašto da oni ne odu? Divno su se proveli i nazad na obaveze. Ništa nije sporno, nisam ja rekao, opet pogrešna konstatacija i totalno sam pogrešno shvaćen. Shvaćenje, da. Ja kažem da bi oni ubijedili, kako to objasnim, više bi mislili o sebi. Svaka nagrada pohvala ljude uspava u njuška. Znači, ja govorim o tome da se previše ne uvijek. Pa onda kad bi opali realnost u glavu, o tome, doće vrijeme kad neće biti ni para, niti fanova. Da, da. Ja sjećam jednu istinu pravu. Halbešić imao koncert u Sarajevo, u Skenderiji, prvi koncert imao. Bio je velika zvezda tada, prvi koncert, i puna Skenderija, sve. I sada on završava pjevanje i vraća se, ide Sabine. I publika traži bis. On nije skapirao, njegov tadašnji kompozitor i menadžer. Rekao mu je, vraćaj se na binu. Još mi neke stvari objasni, posle mi je rekao, doće vrijeme kad nećeš imati ni bis, ni publike. Ovo cijen što je došlo. Znači, to su stvari koje upravo njima ovdje kažem. Bojim se da se ne ušuškaju u tim zanosima. Rekao sam malo prije, Aleks je pobjednica zadnje, to je ogroman kapital u show biznisu. Oni su u show biznisu. Nije car postao popravan zato što ima dobar šorc na moru, zato što fata ligne dobro i fata je sa čamca ovo. I što ima dobar suncobran na plaži. Ne, postao je prepoznatljiv, poznati, simpatičan ili nesimpatičan zato što je u zadnju zadnju, zato što je radio. Vrijeđao vam te ti ropsovo, njega vrijeđao vam te ropsovo. Dobro, iznosio mišljenje. Bravo, kažem. Sve što on radio, govorim uzdano. Da, da, da. Ulazi u vezi, izlazi zveza. Ne, nego si odjedno napravio mnogo ružno, bilo i lepo. Ne kažem. I sad imao komentare za stolom, svađao se, držao svoju priču. Ma nije se libio da kažeš šta reći. Bravo, bio prepotentan, bio sažaljiv. Znači, po... Kroz taj spektar svoje širine pokazuje sve. I malo nasilje, i malo neku malo pičkastnost prema nekom. Kako prema kome? Znači, budemo, ja sam realno sve. E, sve je to nekom odgovaralo da ga zavoli, a nekom odgovaralo da ga ne voli. I postoje bitan. I kroz tu bitnost on dobili određen broj publike koja je voli i koja njima nagađa, ugađa onako kako misle da treba. Ja sad kažem, kad se ušuškaš, proće vrijeme. Ljudi, znate li šta su bili Kija? Jer znate li šta su bili Kija i Slobi Luna posle Keca? Bogovi koji su odali ovom zemljom u tom segmentu ljudi. Više nisu. Sad je Slobo priča u svojoj muzici, Luna žena porodična, Kija je u svom poslu. Znači sad su svi van realitija. Dobro, da, ali Sloba je izgradio karijeru. Ne, ja kažem u svom poslu. Da, da, ali zamislimo recimo da nije se posvetio muzici. A sada, znači to ovdje, znači ne žive od fanova. Jeste, od svog rada. Ja mislim da bi bolje bilo za njih i zdravije, idemo u Pariz o svom trošku. Vama, fanovi, hvala. Časte nekoga ko nema za to mogućnost. E, to si mi se dobro rekao. O tome ja pričam. Onda pokažeš veličinu, nekog s drugom usteću, a ti ima za to lagano nekakve ne problem. O tome ja pričam. Dobro, okej, hvala. Hajde da se vratimo u Zadrugu 6, opet ulazimo u jedan vremeplovi, da se podsjetimo šta je sve to Boža radio u Zadruzi, kako se ponašao, šta je pričao i s kim je provodio vreme. Idemo u Zadrugu.